plakao ovamo, nisam pao. Zato što sam pao prvi put, pa sam se čašom demolirao. Sad si me prekinula kad krenem pričat. Sljedeći put ću te napušit da nećeš znat di si. Da, ti si me prekinula. Čekaj samo da kažem nešto. Drugi put kad me prekineš, ako ne kažeš nešto od životne važnosti, ja ću da ti izgovorim ono što bi svakome kome prekine. U momentu kad smatram da trebam govoriti, a stojim 20 minuta. Dok ti pušiš cigare, upuši oni, sjediš ovo ono, a ja stojim i čekam da nešto kažem. I onda kad dobijem riječ, da ti kaj čekaj, izvini da bi nešto rekla. Sljedeći put možeš da najaviš samo nešto od velike važnosti, ne znam. Ako imaš lijek za koronu, a ne kažem ti samo. Lijek, kad budeš imala za koronu, kažeš izvini, moram nešto reći. E, ja sam našla lijek za koronu. Ne, ona me prekinula, ti si mi dao riječ, u tom momentu stavio sam da oni svi izbrbljaju i taman sam krenuo, ona je rekla čekaj, jel to znači da bi bilo monstruozno ovo ili ono. Ja kad budem stopirao, ja znam kako se stopira ljude. Ja ih stopiram da 3 dana ne mogu izaći iz kreveta. Oj, Bože. 100 puta govorim one stvari koje mi smetaju i 101 ih moram govoriti. Voli i prašta sve. Da, sve za to. Sve za to. Da, to smo mogli apsolutno da vidimo. Apsolutno. Do trenutka kada